osnovnoj školi Milan Hadžić u Krnješevcima na izbornom mestu broj 11. Izbori prolaze bez incidenata. Pitali smo sugrađane šta oni očekuju od ovih izbora. Očekujemo da će nam biti bolje u budućnosti, skorije budućnosti našoj. Očekujemo boljitak Srbiji, napredak neki. Glasamo za decu, zbog toga smo izašli na izbore. Vidimo ovde u Krnješevcima da je izlaznost dobra, ali dosta je starijih generacijski, video sam, od 65 plus pa nadalje, ali očekujemo da budu bolji, znači, uslovi za mlade, mlade bračne parove i sve, tako da Srbija krene napred. Izlaznost je do ovog trenutka preko 50%, što je prilično dobar odziv građana. Incidenata nije bilo, nepravilnosti nisam primetio, tako da mogu da kažem da je glasanje prošlo sasvim u redu. Da li ima stranih posmatrača? Bilo ih je u prepodnevnim satima, strani, i CESID je prisutan ceo dan ovde na ovom glasačkom mestu.